Pozdrav svima, u ovoj lekciji želimo da rešavamo zadatke iz eksponencijalnih jednačina. Ajmo da uradimo ovaj zadatak. Kod ovog zadatka imamo neku osnovu 4, imamo osnovu 2. Cilj nam je da ovu osnovu 4 spustimo na osnovu 2. Dakle, umjesto ovog broja 4 pisat ću 2 na kvadrat, pa će to biti 2 na kvadrat, pa sve to na x plus koren iz x na kvadrat minus 2. Minus 5 puta 2 na... ajmo sad da pogledamo šta ta dvojka ima gore u eksponentu, a šta je imala ova četvorka. Da se potrudimo i to gore što imamo da nam bude isto. Dakle, imali smo ovdje jedno x i jedan ovaj koren. Tako da i ovdje možemo da uzmemo ovo x i ovaj koren, da prepišemo, ja ću ih napisati jedan pored drugog, da baš liči kao ovaj prvi. I imamo ovo minus 1, ja to minus 1 hoću na neki način da odvojim sa strane, da ga izgubim, da mi to nestane. Sad ovdje imam 2 na 2, pa množi sve ovo. Kao kad imamo onu formulu a na m pa na n, to će biti jednako a na m puta n. Dakle, imat ćemo da je to 2 na 2 i množi sve ovo x plus koren iz x na kvadrat minus 2, minus 5 puta. E sad opet imamo ovo isto kao što je ovdje ova zagrada. Ajde, to ću ostavim u zagradi da bude ovako malo lepše i istaknutije. I imam ovo minus 1. Kad vi imate nešto ovako a na m plus n, mi to možemo napišemo kao a na m puta a na n. Bukvalno je meni n ovdje to minus 1. Pa ću ja to da napišem i kao 2 na minus 1 da bih ovu minus jedinicu izgubio. I to treba bude jednako šestici. E sad, to 2 na minus 1 može da se napiši kao jedna polovina. Sve jedno je da li pišemo 2 na minus 1 ili jedna polovina. Ja ću to odmah da popravim jer me mrzi da prepisujem još jedan ceo taj red samo da bih ovo ispravio da mi bude umjesto 2 na minus 1 jedna polovina. I sad množimo celu jednačinu sa 2 kako bi ta dvojka odavde nestala. I šta imamo? Imaćemo 2 puta 2 na 2... x plus koren iz x na kvadrat minus 2, minus 5 puta 2 na x plus koren iz x na kvadrat minus 2, da je jednako 6 puta 2, to je 12. I sada ovdje možemo da uvedemo smenu. Smena bi bila da je 2 na x plus koren iz x na kvadrat minus 2, jednako nekom novom slovu, recimo slovu t. Drugim rečima, ovo 2 na 2 x plus taj koren će biti jednako t na kvadrat. Dakle, ovo menjamo sa t na kvadrat. Pa ćemo imati da je to 2t na kvadrat minus 5 puta. Ovo smo rekli da menjamo sa t. Dakle, bit će 5 puta t da je jednako 12. To 12 mogu da prebacim sa leve strane i postaće minus 12 da je jednako nuli. I onda je potrebno da rešimo ovu kvadratnu jednačinu. Dakle, imat ćemo t 1, 2 je jednako 5 plus minus koren iz 5 na kvadrat, to je 25, minus 4 puta a puta c. To će biti minus 4 puta 2 je 8 i puta minus 12, to će biti plus 96 kroz 2a, odnosno 2 puta 2, to će biti jednako 4. T1, 2 je jednako 5 plus minus koren iz 25 plus 96, to je 121, koren iz 121 je 11, pa sve to kroz 4. T1 će biti jednako 5 plus 11, to je 16, pa kroz 4 dobijemo da je to 4, a T2 će biti jednako 5 minus 11, to je minus 6, pa kroz 4. Ajde, pisat ću ovako postupno i to možemo skratimo sa 2, imat ćemo da je to minus 3 polovine. I sad je potrebno da vratimo tu smenu, dakle imamo sa jedne strane da je 2 na x plus koren iz x na kvadrat minus 2 jednako t, a dobili smo za t da je četvorka prvo rješenje, a drugo rješenje je da je 2 na x plus koren iz x na kvadrat minus 2 jednako minus 3 polovine. Ovo nikad neće moći da bude slučaj, ne može 2 na nešto da bude jednako negativnom broju, tako da to rješenje otpada, nego ajmo da uradimo ovo rješenje. Znači imamo 2 na x plus koren iz x na kvadrat minus 2, da jednako četvorku možemo napišemo kao 2 na kvadrat. Imamo iste osnove, izostavimo ih, x plus koren iz x na kvadrat minus 2, da jednako 2.
I sad uzmemo i krenemo da rešavamo ovo iracionalnoj način, ovo x prebacimo tamo, imat ćemo da je koren iz x na kvadrat minus 2 jednako 2 minus x. Sada nama u ovoj jednačini smeta ovaj koren, želimo da se oslobodimo to koren, oslobodit ćemo se tako što kvadriramo levu i desnu stranu, imat ćemo da je x na kvadrat minus 2 jednako 2 minus x, pa sve to na kvadrat, odnosno x na kvadrat minus 2 će biti jednako. Ovo rešavamo po formuli za kvadrat binoma prvi na kvadrat, minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Ovde poništimo x na kvadrat i x na kvadrat. Ovo minus 4x prebacimo sa leve strane, postaće 4x. Ovo minus 2 prebacimo sa desne strane, to će biti jednako 4 plus 2. Imaćemo da je 4x jednako 4 plus 2 je 6. Podelimo jednačinu sa 4, x će biti jednako 6 kroz 4. Kad to skratimo sa 2, imat ćemo da je x jednako 3 polovine i to je rešenje ovog našeg zadatka. I sada kada smo dobili to rešenje da je 3 polovine, potrebno je da uzmemo to rešenje, da ubacimo ovu našu polaznu jednačinu da vidimo da li je zadovoljava. Dakle, umjesto x na kvadrat pisat ćemo 3 polovine, pa sve to na kvadrat minus 2 da je jednako 2 minus 3 polovine. 3 polovine kada kvadriramo to su 9 četvrtine, minus dvojku prepišemo, možemo napišemo i kao 2 kroz 1, pa imamo koren iz toga da je jednako, ovdje imamo 2 kroz 1 pa minus 3 polovine, proširujemo to sa 2, to će biti 4 polovine minus 3 polovine. Ovdje imamo koren iz, ovo ćemo isto proširimo sa 4, imat ćemo da je zajednički 4, a ovdje će biti 9 minus 2 puta 4, 8. To treba bude jednako 4 minus 3, to je 1 kroz 2. Odnosno koren iz jedne četvrtine bi trebalo bude jedna polovina. I stvarno koren iz jedne četvrtine je jedna polovina, što znači da ovo rešenje x jednako 3 polovine zadovoljava uslov zadatka. Ajmo sada da rešimo ovaj drugi zadatak. Zadaci ovakvi kao što su ovaj se javljaju dosta često na kontrolnim i na pismenim. Imamo ovde koren iz 2 minus koren iz 3, a ovde isti takav, bukvalno samo se razlikuju po znaku ovde minus, ovde plus. Ideja za rešavanje ovog zadatka jeste da istransformišemo jedan oblik u drugi. Da oba budu ili da između njih bude minus ili da između njih bude plus. Kako ja mogu da napišem ovo koren iz 2 plus koren iz 3? Ja to mogu da uzmem i da racionališem, znači prepišem ovo koren iz 2 plus koren iz 3 i množim ga sa istim takvim, samo da bude znak minus između, ali zato što sam pomnožio moram da ga i podelim. I to je sada dalje jednako. Ovdje imamo koren puta koren, na primjer kao da smo imali koren iz A puta koren iz B, to može da se stavi pod jedan koren, da se napiše kao koren iz A puta B. Znači to će dalje biti jednako korenu iz 2 plus koren iz 3, što množi 2 minus koren iz 3, a dole ćemo imati koren iz 2 minus koren iz 3. Ta zagrada i nema potrebe da više stoji. I sad je to dalje jednako korenu. Ovde imamo razliku kvadrata. Kad vi imate nešto, recimo a minus b, što množi a plus b, pomoću formule za razliku kvadrata, to možete da napišete kao a na kvadrat minus b na kvadrat. Dakle, to će dalje biti jednako 2 na kvadrat minus koren iz 3 na kvadrat je gore, a dole koren iz 2 minus koren iz 3. To je dalje jednako korenu iz 2 na kvadrat, to je 4 minus koren iz 3 na kvadrat je 3 kroz koren iz 2 minus koren iz 3. To je dalje jednako koren iz 4 minus 3, to je koren iz 1, koren iz 1 je 1 kroz koren iz 2 minus koren iz 3. Dakle, bukvalno sam ja ovaj polazni, gde imamo plus između, uspeo da napišem kao takav da između njih imamo znak minus. Dakle, nastavljamo sa radom ovog zadatka, ovaj prvi prepišemo 2 minus koren iz 3 pa na x plus, a ovaj napišemo na osnovu ovog ovde što smo dobili, dakle to će biti 1 kroz koren iz 2 minus koren iz 3 pa sve to na x da je jednako 4. Drugim rečima, mi možemo i čak i da uvedemo smenu, ali ajde još jedan potez da to bude postupno da vidite o čemu se radi. Ja mogu s ovim x da stepenujem jedinicu, ali svakako tu ostane jedinica i mogu da dole stepenujem i ovaj koren.
i dobit ćemo da je to sada jednačina ovakvog oblika i sad možemo da uvedemo smenu da je koren iz 2 minus koren iz 3 pa sve to na x jednako nekom slovu t. I bukvalno se naša jednačina svodi na oblik t plus 1 kroz t da je jednako 4, pošto ovo menjamo sa t i ovo menjamo sa t. Onda pomnožimo celu jednačinu sa t i dobijemo t na kvadrat plus 1 da je jednako 4t. Sve prebacimo sa iste strane, imat ćemo t na kvadrat minus 4t plus 1 da je jednako 0. Rešimo ovu kvadratnu jednačinu, to će biti jednako 4 plus minus koren iz 4 na kvadrat, to je 16, minus 4 puta 1 puta 1, to je 4, kroz 2 puta 1, to je 2. T1, 2 je jednako 4 plus minus koren iz 12, pa sa 2, evo nastavit ćemo ovde, T1, 2 će biti jednako 4 plus minus 12, mogu da napišem kao 2 koren iz 3, pa kroz 2, T1, 2 će biti jednako, za ovo gore mogu zajedničko da izvučem dvojku ispred zagrade, u zagradi će ostati 2 plus minus koren iz 3 pa kroz 2 i ovo možemo skratimo, dakle dobijemo da je prvo rešenje 2 plus koren iz 3, a da je drugo rešenje 2 minus koren iz 3. I onda uzmemo i na osnovu toga vratimo smenu, dakle naša smena je bila da je koren iz 2 minus koren iz 3 pa sve to na x jednako slovu t. Umesto slova t ja mogu da pišem ovako 2 plus koren iz 3. E sad, ovaj koren koji je kvadratni ja mogu ovako da spustim da bude ispod x, znači bit će 2 minus koren iz 3 na x kroz 2. Znači kad imate recimo ovako kvadratni koren iz a, na primjer, ili kvadratni koren iz a na 5, vi to možete napišete kao a na 5 polovine, dakle umjesto tog korena pišete kroz 2, tako sam ja ovdje umjesto x pisao x kroz 2, treba da bude jednako, a mi smo dobili da je ovo 2 plus koren iz 3, zapravo 1 kroz 2 minus koren iz 3. Znači ovo je kao 1 kroz 2 minus koren iz 3. A to 1 kroz 2 minus koren iz 3 možemo napišemo kao ovako 2 minus koren iz 3, pa na minus 1. Znači čim podignem ovaj razlomak, napišem njegovu recipročnu vrednost, onda mi su eksponentu javi minus 1. I ove osnove koje su iste poništimo i dobije se da je x pola jednako minus 1. Pomnožimo jednačinu sa 2, imat ćemo da x jednako 2 puta minus 1, odnosno prvo rešenje će biti jednako minus 2. U skladu sa tim možemo da dobijemo i drugo rešenje. Kad smo radili ovu smenu, 2 koren iz 2 minus koren iz 3, pa sve to na x, treba da bude jednako ovom drugom rešenju. Dakle, 2 minus koren iz 3, to možemo napišemo da je na prvi, a ovo možemo opet ovaj koren da nam nestane, pa da se pojavi ovako ispod x da bude kao x pola. I ovdje ćemo imati 2 minus koren iz 3 na 1, poništi se ovo, dobijemo da x pola jednako 1, pomnožimo jednačinu sa 2, x će biti 2 puta 1, odnosno x će biti jednako 2, i to je drugo rešenje ove naše jednačine. Dakle, prvo rešenje bilo minus 2, drugo 2. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.